Антенны торчат за ними, нахуй, на витрине воды. Da napravimo opciju od onog platoa, da li mogu da idu odande. Ajde, ajde, gde je ovaj što treba da vam pokaže? Daj, ej, Vuka Karadžića 93. Zarobio sa kramcem i Rusima. Pružite im pomoć. 93. Recite mi, gde sad da uđem ja? Idite tamo, je kod hotela je autobus, gospod. Потом. А сделал, что человек с тех не знает.